Davne 1939. godine 5. oktobra počela je sa radom tehnička škola u Valjevu. Tokom godina škola je imala uspone i zastoje u svom razvoju. Koliko pamte bivši učenici kako je izgledalo nekada i sada, tehnička škola trenutno se nalazi na vrhuncu svoga rada. Tom uspehu doprinjeli su zajedničkim radom učenici i profesori na čelu sa direktorom škole Brankom Goloskokovićem. Znači, večeras smo na proslavi malog jubileja, 75 godina postojanja i rada prve državne tehničke škole, koja je na početku imala samo dva smera i 40 nešto učenika. Danas smo došli i posle svega i posle pada učenika do 939 učenika, pet područja rada, velikog, velikog broja zanimanja. Za ovakav izgled i uspeh zaslužni su pre svega grad Valjevo, Ministarstvo prosvete, Ministarstvo sporta, to kažem zbog bazena, mnogi prijatelji, donatori, volonteri koji su svojim idejama, radom doprineli da ovako izgledamo. To je nešto što, kažemo, što je spolja, što je ovako lepo izgleda, ali najveći uspeh naš, da kažem i moj uspeh, je prosečna ocena škole koja je u avgustu ove godine, znači, vrlo dobar uspeh, imajući u vidu da se ovde ne upisuju baš učenici kao u medicinskoj gimnaziji, da smo jedna od retkih škola koja ima pet zanimanja trećeg stepena. Ja mislim da je to najveći uspeh. Kako se razvijaju moderne tehnologije i kako struka zahteva poznavanje rada na kompjuterizovanim mašinama i aparatima, tako i tehnička škola prati zahteve i razvoj tržišta. Mi smo jedna od retkih škola koja imamo sopstvene prihode, imamo autoškolu, imamo zadrugu, imamo gde naši učenici rade usluge i ono što je možda najinteresantnije u zadnju godinu dana, mi smo uradili jednu proširenu delatnost gde imamo oko 50 obuka za obrazovanje odraslih. Trenutno idu dva kursa u Krušiku, jedan u Osečini i treba da krenemo sa dva kursa u Gorenju. Konkretno, recimo, sa Gorenjem radit ćemo obuku za njihove radnike za dve ili tri grupe, a oni će nam sa kolegama i gostima našim koji su danas tu sa nama iz Slovenije, iz Velenja, donirati, mislim, u stvari neće donirati, nego ćemo mi odraditi jedan 3D printer, to je CNC mašina, koja će imati neku i upotrebnu vrednost i moći ćemo da pravimo neke stvarčice u 3D. Već nekoliko godina tehnička škola ima razmenu učenika sa školskim centrom u Velenju u Sloveniji, gde naši učenici mehatronike imaju mogućnost dvogodišnjeg školovanja u Sloveniji, dok su neki ostali i na studijama. Trenutno u Sloveniji ima 20 učenika na školovanju. Mogu da vam prenesem da je škola iz koje dolaze kod nas zaista dobra. Dobre imaju osnove matematike i tehničkih veda, tako da to je najbitnije da onda mogu zajedno da naprave kod nas u laboratorijem ono što im treba. Sad je već, to radimo šestu godinu, sad je već četiri su završili i ovi zadnji su pravili maturu i na slovenskom jeziku. To vam trebam kaže da pričaju i na slovenskom jeziku, jasno, i engleski veoma dobro pričaju, i tako da se dobri Europass, i neki su ostali kod nas na fakulteti, neki su se vratili u Novi Sad, neki u Beograd. Jubilej tehničke škole, 75 godina postojanja, uveličao je svojim prisustvom ministar prosvete, nauke i tehnološkog razvoja Srđan Verbić. Na putu iz Beograda do Valjeva, iz jedne šume problema koje sam danas video u kabinetu i svih onih problema, uz naravno obavezno spavanje u kolima do Valjeva, pokušao sam da sebi dočaram kako izgleda škola koja je pre tri godine dobila Svetosavsku nagradu i koja slavi 75 godina. I vrlo je teško zamisliti. Kad god dođem na neki jubilej, meni se čini kao da je nekim čudom tu postoji dobra škola iz onoga što
što se iz Beograda vidi, vide se samo problemi, a škole nastaju nekim čudom. Zapravo, to nije čudo, već je činjenica da škole uvek nastaju i uvek se razvijaju tamo gde postoji interes onih koji bi da idu u školu, interes onih koji hoće da naprave školu i onih koji bi da zaposle đake koji su to u školu išli. Možda ministar prosvete, nauke i tehnološkog razvoja najviše vremena provodi u Beogradu i ima uvid u beogradske škole. Međutim, tehnička škola u Valjevu nije nikakvo čudo, već rezultat složnog i vrednog kolektiva koji zajedno sa učenicima svojim radom mogu i ministra da začude.